I dobrodošli u novi video. Igramo opet sve iz početka. Znači opet igramo na igricu, znači znate već kako ide. Tu postavljamo onu ogromnu bombu koju moramo jako brzo da bežimo. Znači naravno kao uvijek mi 10 godina će da nam treba da pređemo ovu igricu. Baci bombu, da je teko. I popade. To vam se zove let cigani u nebo. Znači, ova igrica stvarno imala je puno lajkova. Kad kažem puno lajkova, mislim na 2 lajka. Stvarno, sviđa mi se ovo. Ne znam. Znači, ova igrica stvarno prekole igrica. Znači, mi smo previše prešli. Mnogo smo prešli tu igricu. I nadam se, ako hoćete, subscribeujte se, ostavite like. Kad se subscribeujete, nekom piše pretplatnik. Možete, pa ćete nam izbaciti pored zvonce, ako hoćete da me obavestite ili ne. Ko hoće, može, ko neće, ne mora i... Tako, samo hoću da kažem veliki pozdrav za... Pozdrav za Andrej iz Petrugi koji gledaju ovaj video. I nadam se da vam se sviđa ovaj video i uživite u epizodi. Da, sad naravno ova epizoda neće da baš da bude predugačka. Znači kad vidite ovo tu kao krstić. Znači ove brojeve, to vam je health, znači ako ne znate šta vam je health, to vam je koliko možete da preživite. Sad naravno mi nećemo mnogo da preživimo, morat ćemo da pokušamo. Sad, ovo ako ne znate koja je puška, to vam je puška M4, to je najbolja puška za mene. Tako da, ne znam šta drugo da kažem. Znači, u prošloj epizodi igrao sam malo van kamere i zaboravio sam da kažem da mi smo tu pokušali, išli smo, ali nikako nismo mogli, imala je kao jedne kao neke merdevine i mi smo trebali od jednog dijela da skočimo na drugi deo da bi mi mogli tu da prođemo. Ali nažalost to nismo uspeli jer smo mi nesposobni ponekad. Tako da, stvarno smo dali sve od sebe, ali nije imalo svrhe. Tako da smo to ostavili možda za danas i bilo me strah, možda više nema logike da to uspijem. Tako da, na koja visina već uveš. Tako da, nisam više htjela da snimam, nije imalo logike da uspijemo. Tako da sam čekao da krenem malo da snimam, pa pošto toga da krenemo da radimo. Znate kako već ti ide. I sad, nadam se da ko se plaši visine, dakle ovaj džavo puca, ko, kad, šta, gde, a evo tu si gore macane, pa neko nam bacio bombu. I mi smo te bombe za malo poginuli. E, vidite te merdevine, jeste vidjeli, 100% jeste. Znači mi od tog dijela trebamo skroz da skočimo dole. Ne znam kako ćemo to izvedemo, ali nekako moramo. Evo, više mi se ne, znači dok ne pređemo taj dijel, nećemo da završimo epizodu. Znači dok ne pređemo, dobro možda ćemo čak i da je završimo. Potrudit ću se što biš da puta da ne poginem i da ne budem smotan kao što inače budem, da lik bude pored mene, ja ne mogu da ga ubijam. Potrudit ću se da se to biš ne dešava. Tako da, stabi ovdje trebam jedan korak mali skroz da padnem dole, znači. Ko se boji visine, ne bi mu baš preporučio da gleda ovaj video.
Čekaj, možda kad bi se okrenuo malo nazad, da ima još veće visine. Pa, ajde. Pa ne znam da li vam se svidjeli ili ne. Ako jeste, obvezno stavite like, znači sad ću odmah posle ove epizode snimam novu. Tako da, nadam se da vam se sviđa, ako hoće, obavezno stavite like, subscribe-ujte se, kliknite na zvonce ako hoćete, ako nećete da znate da znam da snimam više ili ne. Samo sekund. E, nije logično ovo. Mi odavde trebamo čak tamo da stane. I kako je to uopšte moguće? Mislim, 100% jeste moguće, ali mi smo malo smotni, jer bi se možda okrenuo pa da se zaletim. Ništa, da ću sad odmah posle ove epizode da uradim, tako da nadam se da vam se sviđala. Ostavite like, subscribe-ujte se za još. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!